Inače je lek bezbedan i to moram da kažem. Nije skup. Nije skup, bezbedan je. U istoriji, on je star 45 godina, dato je preko 4 ili 5 milijardi doza u čitavom svetu. Dakle, nije se desilo više od 10 ili 15 teških neželjenih efekata u čitavu toj njegovoj istoriji od 45 godina. Ali sada postoji jedna stvar. Nemojmo sada svi, kao što smo u početku jurili po apotekama da tražimo hlorokin, sada da trećemo po apotekama da tražimo ivermektin, moramo se čekati da nam lekar da savjet. Zato što mi i dalje nemamo u našim apotekama ivermektin za humanu upotrebu. Nešto je počela da radi Niška apotekarska ustanova i to je ništa bolje nije moglo da se desi Nišlijama, jer ga nemaju mnogi gradovi u Srbiji, ali nemojmo sada da potrčimo, nego sačekajmo da nam lekar kaže, jer ja od ovog leka zaista očekujem puno. I hoću da kažem da moramo nekako, samo jedan minut, u decembru je grupa 15 američkih istraživača i naučnika govorila pred Senatom i tražila od američke vlade, Senata praktično, da uvrsti ivermektin u američke protokole. Uspeh se desio da je u nekoliko država lokalno on uvršten u lokalne protokole. Dalje se vodi borba američkih naučnika, britanskih naučnika, u zemljama Evropske unije. Lek je uveden u protokole u nekoliko zemalja u Evropi, u Slovačkoj, Češkoj, Poljskoj, Mađarskoj, Severnoj Makedoniji. Dakle, jeftin lek. O čemu se radi? Suština je da vi dobijete lek odmah u COVID ambulanti, a ne da se čeka da se razbolite pa da dođete u bolnicu. I da već u COVID ambulanti pacijent dobije i favipiravir, to je jedan antivirusni lek koga imamo i koji može da se daje u prvih 5 dana, da dobije ivermektin, da eventualno dobije, sada govorili smo juče preključno o monoklonalnim antitelima, predsednik je rekao da je ova zemlja dobila, ne znam, 5000 doze i tako dalje, od toga isto puno očekujem. Znači, čitava suština je da ovo. Zašto postoji otpor sada da se ovaj lek uvede u naše srpske protokole, ja ne znam, ali mislim da će se to desiti vrlo brzo.